I iza njega jedan mora. I iza njega. Ajde. Znaš kako? Znam, ajde. Ajde. Jao, igre. Ako već hoćeš da radiš, radi. Nemoj! Ajde. Kako mogu da skočim? Ajde. Nemoj, jao, ne. Zovite hitnu pomoć. Otprilike. Znači, U najavi. pre nego što... Lom u najavi. Jeli, jel hoćeš ili nećeš? Nemoj! Sad je gotovo. Nemoj! Sad ili nikad? moraš. Sad ili nikad. Veri mi bolje nikad, ali ajde. Čuti bre malo. Poginut ću vrti na čuva. Ovo si poginut će, brate. Nemoj ispred. Ajde, fokus. Nek stane neko iza njega da ga prelomi. Da ga zarotira. Ne, nemoj da me rotirate uopšte. Ja Nemoj da me rotirate. Ne, nemoj da me rotirate. Stani iz snimi. Strane profila. Znam, stani samo čas. Kelje, skloni se. Ajde.